Imate 250 razloga onda da posetite Batajicu. Da. Da. Na veliki, najveći čekić. I da vidite najveći čekić u Srbiji. Ćao ljudi, vi gledate Diesel podcast, a večerašnji moj gost je Aleksandar Fakir Stojanović. Jedan veliki aplauz za Fakira. Hvala, hvala, hvala. Dobro mi došao, brate. Bolje vas našao. Drago mi je da ste me pozvali u vaš studio. Uvek, uvek, uvek. Pre svega da damo podršku našem bratu velikom. Tako je, Mirku. Mirku i neovlašćenom serviseru. Brate, ako želiš da zaradiš pare na taj način, otvoriš OnlyFans nalog i... Putem telefona, to sve rešavaš ili tako je, YouTube-u. Tako je, mehanika, skineš se go i to kida, brate, kida. Da, brat nam je najbo jako. Jeste. I mi to ne volimo, ali Mirko, šta da ti kažem, volimo te. Tako, idemo dalje. Pre svega, Fakire, brate, zašto Fakir? Odakle je to krenulo? Brate, 80-ih godina. Dobro. A, to je ovaj nadimak mog komšije, pa sam ja bio često s njim, ono, zezu se i to. On je bio isto ovaj alijavio mehaničar i onda je nastradao i onda sam ja nasledio taj nadimak i to je to, jedan drag lik iz detinjstva. Divno, i to je to. Divno. Tako. A, ono po čemu je Fakir, da kažemo, poznat i ljudi da, ga znaju. Da, ima najveći, jel tako? Da, da, da ima najveći čekić. Čekić u gradu, Borazir. Tako je, čovjek radi torzije. Znači, Peugeot, Citroen servis i za sve pa, ostalo. Pa, po neki Renault, ali ovi ostali me ne zanimaju. Nije baš nešto u principu neki, ali... Znači ovako, čovjek uglavnom je... Uglavnom Peugeot, Citroen. To, čovjek je majstor za torzije, voli da lupa, voli da čuka. Ono što drugi ljudi neće da rade, što im se gadi, kažu, teško je, naporno je... Čovjeku ništa nije teško. Ne, nije teško, to je, nije, brate, to je jedan udarnički posao, maltene kao za rad u rudniku. Jedna vrsta, najteža vrsta mehanike, ali kad zavoliš kao i svaki zanat, to je dobro. Mada u principu ja to nisam nešto baš hteo, ali desilo se, neće niko da radi. Ima nas par momaka koji to rade u Beogradu, u Srbiji ih ima jedno desetak. Čast svima. Ovaj... Neki se bave nekim glupim stvarima, prepravljaju to, plastike, da, to, ono, oni kažu da je to dobro, po meni to nije ispravno, ali dobro, šta sad. Trudim se da bude najvernije fabrici. Znači, sa originalnim delovima, da. Ajde, pokrenuo si sad ovu temu, ajde, pokrenuo si sad ovu temu. Ajde, krenemo od osnova torzije. Šta je u stvari torzija? Torzija, kao torzija, je najobičnija šipka koja se torzijom uvija, fizički pojam, znači nema šta. Šipka? U principu to je jedna ispravljena opruga od automobila i služi da amortizuje, kako se zove, uz pomoć amortizera stabilizuje automobil i drži ga na putu. Znači, šipka koja stoje ravno. Napregnuta šipka koja se... I kad točak ode na gore, ona se uvije. Normalno. I su tako i drugi točak. I šta je ona, zašto su one posebne i zašto su dobre? One od svih tih automobila koje ih imaju... pravi nezavisno vešanje. To ja mislim da je najvažnije. Tako je. Pri ležanju i ti automobili koji imaju nezavisno vešanje su savršenstvo. Ležanje, top. Ne znam šta. Pa Peugeot i generalno haraju. Nisu tu Peugeot i bilo je tu i pravih automobila. Veliki broj džipova ima torzijone šipke na prednjim ogibljenjima i to. Peugeot i Renault i... CRX ima torziju napred. Prvi. Vidi, ima tu, da, ima puno modela, nisam ja nešto ulazio u to, ali Peugeot, Citroen, Renault, to je ono što je karakteristično i što su ti jako mali automobili, bilo im je omogućeno da imaju to nezavisno vešanje. Velika prednost odnosno da. Na, opet sada, idemo, Golf, Kadett, Opel, u stvari i te male gluposti. Znači, niko nije mogao da im priđe, pogotovo 205 kad se pojavio sa tim. Obriso ih je. Nebo, zemlja. Ja imam ovako, koji su prvi simptomi da znaš da crkne torzija, da nije bravica GPK-a kad te pozove da, čovjek uglavnom i kaže da, e, lupa mi bravica GPK-a pozadiju GPK-a. Da, šta se prvo dešava? Na autu, auto počinje da vam ispušta razne zvukove pri sedanju, znači samom nebitno da li je vozač, suvozač, da li je pozadi neko, počinje da škripi lagano. To su već prvi znaci i to bi trebalo da se dođe... Primjer, odmah da se to reši. Ljudi to ne prepoznaju odmah, obično počne neka kiša i to, ono, i to se ublaži taj zvuk.
posle određenog vremena neprijatno lupkanje. Pusti to, dok dođe do toga, to je neprijatna lupkanja, ovaj, kako se zove, od strane normalno krompira u gepeku, gepek vrata i to, onda odete kod majstora. Koji si se primjeri imao, šta ti kaže čovjek, čemu se čuje pozadnje? Uglavnom je to škripanje i lupkanje, neprijatno, znači neprijatno. Ne, mislim ovo što smo pomenuli bravica gepeka, jesi imao još tako neke primjere, šta lupa pozadnje, šta je on umislio da lupa? Vidi, njima je sve umišljaju, oni sve umišljaju i samo se ne radi torzija i se ne da dve i po glave za to, razumeš? Pa dobro, dobro. Svi pokušaju, znači, vidi, ja sve znam, točak. Da, lupa rezervni točak. Lupa bravice GPK. Imaju nešto pozadi, ali nemaju šta, vidi, ono, ključ im lupa i tako to, vidi. Popustio se branika, da nije pod krilo, ne može metalni zvuk da ima pod krilo. Znači, divno. To je to. I onda počinje, ono glavno, zašto se ljudi najviše žale, to je kad počne kiša, sneg, bilo kakva promjena, znaš, na putu, da počinje neprijatno da ih zabacuje. Znači tu da, ne znam, vozite 40-50 km na sat, ulazite u tu neku krivinu, nebitno šta je, automobil i izgubite kontrolu na njim. Počnete da ga motaš volanom levo desno, a ništa se ne dešava s autom, auto ide svojom putanjem. On ima svoju volju. On ima, da, svoju slobodnu volju, da. Uci me. Slobodna volja je to i generalno... Nema tu šta da se izmišlja, skine se dole, da nastavim s tim. Ajde, skineš dole, to... Kako ti remontuješ to razvijel? Da, uglavnom ja imam princip da se to skine sa vozila, da mogu da opalim čekićem malo jače to, da se ne sekiram za limariju okolo i to. Generalno, vrlo brzo se skida, postoje modeli koji su jako zeznuti, to su Peugeot Partner, Citroen Berlingo, u principu isti auto, ali generalno to služi za prevoz tereta i uglavnom su tako neki za... razne terete i gluposti, onda možda zamislite na što to sve liči. Ne ide to samo po putu. Tako malo je, blato, ono, uglavnom poljoprivreda tako i je. Tako. To je generalno teško da se skine. Ona je u principu najveća i najteža. Koje razlike ima u torzijama? Aj, kad si rekao već najteža, koja ima već... Koja, ne, kako nema, se razlikuje? Da, vidi ovako, ima tri vrste torzija. Jednu koristi Saxo, AX, 106 Peugeot, to je ta mala. Onda imamo 206-icu koja je posebna zato što ima tri modela. Znači jedna je ona najobičnija, ne gledam ja to po dobošima i po diskovima, to zanemari. Ima jedna obična najobičnija koja imaju dve iste osovine, isti set leževa. Druga je XS GTI. Dobro. Ona ima različite leževe, vidi, ne znam koja je fora, ali nikakav problem nema i da se premontira jedna na drugu i ovaj treći model se stavi. I treći model je izašao 2006. Počeli su da se ugrađuju 2004. 5. 6. su ugrađivali u karavane, u limuzine. I ima onaj, kako se zove, to je onaj plus 206. Dobro. On ima dodatne aksijalne šipke. Mislili su da su rešili problem torzije, da točak ne ide aksijalno levo-desno i da pravi problem. Ništa nisu dobili tim, osim samo 20 kila metala i ovaj... Dobro, počeli smo temu, kako ti počinje. Znači skineš torziju s auta, baciš je na patos... Skine me dole, imam daske koje živo znače, da ne bi upropastio sav beton i po dvorištu i po radionici. Generalno, ja sam vidio najveći... one specijalne alate. Ljudi, čovjek ima aku bušilicu sa ureznicom samo za torzije. Da, ima samo, da. Da, da, znači, ureznice su samo. Aku bušilica služi samo za taj navoj, samo za to. Da. Onda ima različite šipke za različite torzije. Ne, čekiće, različite šipke za izbijanje. Generalno, ne grejem ništa, ne volim da grejem zato što mi pravi probleme posle pri montaži i počne da škripi i pravi neke zvukove koji se nisu dešavali, nema veze. Uglavnom, prva stvar, izvadim balans štanglu, koja je najvažnija na tom automobilu. Ljudi zanemaraju to, a zašto? Pričao sam svuda to, ali nisam nikad to spominjao. Najvažnija stvar na torziji je balans štangla. 206 Saxo 106. Dobro. Prodava Semmering koji košta euro i po. I onda imaš 250 razloga. Imate 250 razloga onda da posetite Batajnicu.
Da. Da. Na veliki, moj rodin, najveći čekić. Da, i da vidite da. Najveći čekić u Srbiji. Da. Da, koji sam dobio od, inače dobio sam, moram da ih spomenem. Ali slobodno, slobodno, samo spomenem. Od tri velika majstora koje imam, vidi, mišljenje do jaja i najveći respekt u gradu. Prvi je Bata BMW Mirjevo. Opa, opa, dobro, dobro. Opa, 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 dalje, dalje, dalje. Jovan Ognjanov. Dobro. Isto iz Mirjeva. On je otišao kao nešto u Ameriku, tamo ovo ono, pa se vratio, vidio da je ovde to mnogo bolje se uzima lova, tamo mora se radi, ovde ne mora. Dobro. I majstor Đanga, Nikola Jovanovića, brata, ovaj, kako se zove, iz Garcia Lorke. To je jako skup, to je čeki s pedigreom. Druže, vidi, još uvek ima mašnicu, to sam dobio za jedan rođendan od njih. Nikad ga nisam upotrebio, a mašnica i dalje stoji na njemu. Da. To je ipak jedan rođendanski poklon, vidi, nije čekić u redu da se... Da, mislim da je čekić sa pedigreom. Da, da. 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 Ovaj, i kažem, to se ovaj, rasturi, ja volim to da rasturam čekićem lupom, po tome imamo ovaj sistem da se to vrlo brzo rasturi, neki 20-ak minuta. E sad, tu ima, kažem, prvo izvučem balans štanglu, vidim to, semerinzi propadnu, uđe voda normalno. Voda je najveći ubica torzija, nije bitno ni da li se to vozi po različitim terenima, ni po putevima, to nema nikakve veze. Znači, semering propadne, uđe voda, voda unutra ima peska, zarđa, zakuca. Šmirgla, ćao, doviđenja, to je gotovo, za mjesec dana ona propadne. Ima neka teorija da se radi samo jedna strana, od te jedne strane ne možete ništa da napravite, vrlo brzo, ovaj, čim uđe voda u ovu, prodri u drugu stranu i napravi džumpus. Znači, ti faktički rasturiš celu torziju. Vidi, hoću nešto, da, da se razumemo, ne postoje tuljci, ja ne znam šta su tuljci, evo radim od 90... Tuljan, da, od 94, tuljan. Tuljan. Tuljan je, tuljan, da, tuljan, ja pozdrav tuljan. Za Dekija, od našeg tuljan. Dekija, tuljan. Da, to zato imaju tanak i, ovaj, da, dugačak, da, tuljani. Tuljci ne postoje, postoje samo osovine, ležajevi igličasti koji drže to sve kako treba i ovaj, kako se zove, semerinzi. Sve to staviš u novo, kako je fabrika rekla. Montiraš to sve kako što, kao što je rekla fabrika. Ja imam tim ljudi koji radi sa mnom već godinama, znači što se toga tiče. Nekad se desi da se ruka pojede i ovaj, da tu leže i ispadne napolje. Dobro. Da je toliko u nakazi da to više ne može da se napravi, popravi. Imam ovaj, drugare u Banovcima koji se bave, ovaj, prave mi hilzne za te ruke. Montiram to sve, vraćam na fabričko, znači nema tu izmišljenja ništa. Spusti ga vraćamo... za zub, digni ga za zub. Ne, to ne, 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 to, ovaj, one hilzne gde dolaze ležajevi. Znači to mi naprave sve iz originala, vraćam sve na standard, znači nikakve mazalice, gluposti i to. Mazalice su popularne, znaš ako ti ide u Srbiji, staviš mazalicu, sad ću da ti kažem za pa mazalicu, nadrukaš. Da, nadrukaš i potrošiš 20 kila i to ode dole u, ovaj, kako se zove, u ruku, u koja rupu. Šuplja. U rupu? I ne, da, u rupu, ne znam čemu, to šta radite. Najveća mi je, ovaj, bilo kad smo videli na... Peugeot partner ima cev, jednu centralnu koja ničemu ne služi, osim samo da drži te tuljke, ovaj, te valjda osovine. I, da? I čovjek je stavio na sred mazalicu, ja i Raša smo našli 20 kila masti. Da mi neko objasni samo pa čemu su... Pa da, da, vi ste se obogatili. Da, da, ono do jaja bilo highlight, bilo ovo, ono to. Idemo, vi, samo ovo je Raša, masti za narednih 10 godina. Da, Raša je odmah otišao na voćni dan, da, i to je to, da... Pa dobro, nemoj sad to pusti, ne može ovo trojno, to neka da, nije tu, ali doći će on u studio, pričat će on svašta, da sam ja jajara. Znaš ti da, da kad Raša bude uradio zube? Dobro. Znaš da će onda on bude jedan od retkih ljudi koji može da ujede sam sebe za dupe? Da, to znam. Znaš da, kako? Da, da. Izvadi zube, ujede se za dupe i vrati ih nazad. Čekaj, samo zovem Kevu, molite, mama. E, ovaj, vidi ovako. Generalno, ovako. Šta da ti kažem za to, trudim se da to sve bude fabrika. Ja dajem garanciju 2 godine na to. I to niko lud ne daje nikakvu garanciju ovoj zemlji ni na šta. Fabrika je davala godinu dana garancije i slušajte me sada dobro. 50.000 km. Nikakvih 76. 76 je davala za model kao što Nemanja ima ovaj 306. I ovaj Xaru, ZX-a i to, ali su onda videli da imaju problema da se niko ne odaziva na te servise, inače ste trebali u ovlašćenom servisu da
kažete da imate period zamene leževa i oni su trebali to besplatno da vam rade na svaki 50.000 km dok je bio auto garancija, je li tako? Tako je. Da li ikom to neko uradio? Niko nikada. Niti vam je rekao da se to menja kao zupčasti kaiš. Normalno, pošto kažu da je bilo je to menjeno 180.000, ja ni nisam vidio da je prešao više od 120. I završio kod mene na dizalici, ali to je neka druga tema. Generalno, druga rešenja, druga rešenja, čekaj. Sad smo došli kod ovoga, uvatili smo se mazalica. Da. Druga rešenja. Ima druga rešenja. Plastika, bronza mesing, i mesing. Mesing. Vidi, to za virble, ono šta pravimo, šta ne razumem. Pa ljudi kažu da je to dobro, ti koji to rade. Dobro je, zašto nismo stavili kod tebe? Pa zato što se mesing kruni od trenja. Da, i zašto smo te mi ubedili da trebaš da staviš sve fabriku tu? Pa zato što sam ja čovjek koji sluša pametnije od sebe. I taj auto stoji više nego što se vozi, šta bi napravili sa tim? Ništa. Tako bi. Postoji ovako, radio sam, radim mnogim momcima za... za slalom, automobile, one male 106-ice, Saxoe, AX-a, ne znam, ima ih puno, 206-ice neke. Ima ljudima kojima radim prave trkačke automobile za ovaj krug i ne znam, brdo i to šta voze. Već uglavnom, da, meni uglavnom donose torzije. Da, pa video sam to po dvorištu, poređuju 20 komada. Da, onda se hvale kako oni svi rade, imao sam prepirku preko nekog dečaka na fesu, pošto smo inače zaborili smo, kažemo, glavnu stvar. Koju? Pa da smo ja i ti moderatori. Peugeot grupe. Peugeot klub Srbija. Pa ti vidi, ova reklama. 22.000 ljudi imamo u našoj maloj grupici. Čekaj, to nije mala grupica, to ima 37 karavana za pijacu. Kako? Za pijacu, tovari paprike, realno. Da, ali znaš u C5 šta može doći? Nemoj tako, znaš u C5 koliko može. U C5 da tovariš, šta hoćeš i stisneš dugo, nori. Da, i možda staviš sanduk. Ladno, mrtvački, to sam... Ovo, pošto sam koronu sam preležao, možda pričate šta hoćete, znači to je sad, ovo mi je sve resto. To, imamo tu malu grupu, normalno Caja je tu glavni i kako se zove njegova supruga Marina. Što da kažemo u grupi? Ludilo. Ništa, ludilo. Prozivamo ludilo. Ljude, ne dajemo šta im nikakve, radimo, nikakve savete, ne dajemo. Uglavnom su oni da te odvedu na drugu stranu. To, tako je, tu smo savjeti. Da, tu smo da u stvari... Ne pomognemo ljudima. Tu smo jer ovakva 22 idiota vode stranicu, kompletni, drugari do bola, koji se poznaju... 10 plus godina. Pa 10 plus, čak plus neki 20 i neke znamo od rođenja, otprilike, da, to je to. Znači to, eto. Ajmo ovako, još jedno kratko pitanje. Najgori auto koji si održao? A možda moramo da vidimo kako misliš da je najgori, u najgorem stanju ili najgori auto? Ovako. Najgore stanje, šta ti je mušterija dovezla najgore? Ubiće me sada, ako to sam slikao, vidi ovako. Auto je zapustio, mušterija je zapustila auto svesno. Odlagao, namerno je zapustio auto zato što je odlagao je jednu registraciju, pa je odlagao drugu, pa je zanemario da je torzija pukla skroz. Onda su mu ispala oba stakla, znači oba pa je prelepio nalepnicom, pozdravljam ga puno, neću da kažem čime se bavi, inače moj drugar, postali smo do jaja, između ostalog sam izbacio te slike na Peugeot klub Srbija, jer je to bilo nešto neverovatno. Lubenica imala bolju šaru od njegovih guma. Dobro. Sve četiri gume. A unutra? Unutra stanje? Unutra, šrafovi... pošto se bavi, ajde neću da kažem čime se bavi, nebitno, sav alat je unutra bio, kompletan. Dobro. Nije bilo stajskog džubriva? Ne, ali mislim da auto nikad nije opran. Torzija se raspala, vidi, prvo nisam mogao da je skinem, zato što je to voženo, ne znam gde, Nemanja, vidi, to je neverovatno nešto, vidi to, ja ne mogu da ti objasnim. Njegovu sam... Ja mislim da sam prvi put bacio ruke da nisu mogli da se naprave. Znači, nisu mogli da mi obrade ruke, bacio sam, uradio sam drugu torziju kompletno, zato od one nije bilo ništa. Na trapu ništa nije imao, od kugli, spona, letva volana je lomila. Pa bi isplatio pukla mu je šofer šajma, vidi, pukla mu je šofer šajma, on je to otpisao. I kao pomer, znaš, hoće kupi novi, stvarno on ima, kupio je novi posle. Ali mi smo doveli taj auto u stanje, nas dvojiti, mislim, ja sam doveo u stanje, ja radim sam inače.
A inače nikad nisam sam. Doveli smo u to stanje auto, tehnički sve ispravno, znači bez ikakih problema, vidio je on tu malo da je pogrešio. Čak mu je volan bio grejut kontra. Kontra, vidi mrzelo ga, neko mu je ubacio nešto stavio. Samo ga bacio unutra vidi i njega, to ne znam. Voziš pravo, ali voziš ovako. Što je najgore, on je tako vozio i prošao je tehnički pregled. Vidi. Jesi imao smrdljiv automobil u garaži? Jesam, brate, jako. Uglavnom Nemci. Vidi, nisam mehaničar, čekaj. Nisam mehaničar. Ja bi taj auto rekao, vidi, prvo uradiš, vidi, baci ga, opereš druge, ovo, baci ga. A ako ti je glupo da ga opereš, gde zapali ga da ne smrdi? Imam puno drugara koji su hendleri. Dovoze kola od preko, kupuju kola od preko i ovo ono. Najgori auto koji mi je došao, je bio od nekog gospodina poljoprivrednika koji je prevozio seno, mrzeo ga da kupi traktor, Nemac ga je vozio i ja ne znam šta je to bio, ja mislim da nisam smeo da ga stavim da prenoći u radionici, bio je napolju otvorenih prozora da uđem unutra. To ne možeš da veraš šta je to bio. Čak imam negde i slike, ja na grupu sam našu imao, inače imamo Viber grupu od 22 člana koji bi svi hteli da uđu, ali nema šanse. Da, isto se zove Peugeot radionica, ne znam. S vremena ne, sad je Volkswagen. Da, sad je Volkswagen zato što svi rade samo Wagene, ja sam jedini ostao dosledan ovaj Peugeot. Caja popravlja Peugeot, ali svake prestupne. Majstor za Peugeot koji popravlja samo Audi. Da, da samo i Audi i BMW. Da, to Momir koji nabavlja samo delove za Volkswagena. Ne, za Volkswagena, za Audi i ponekog Mercedesa. Raša koji radi S3. Da, Raša koji dobro radi raritete. S3. On čovjek koji prepravlja 205-ice, najbolji, kako se restaurator. Zove? Restaurator u Srbiji. Na Balkanu. Pola čovjek, pola Cingspray. Da. Pola čovjek, pola Cingspray. Ostalo mu. Baka mu je farbala čunkove i ostala mu neka boja, ali pola to nije razlog da se ne ofarba blok, glava, vidi, to je da. To znamo već, nećemo dogovaramo naše ljude. Jajane, vidi, Jajan je naš... Mi ga trpamo, a volimo ga. Da, ali mi ga volimo, brate. A znaš ono, nisi, znaš ko ti je najbolji prijatelj? Ovo je malo pederski zvučalo, vidi, mi ga volimo. To, ali pazi, kad ti padneš na stepenice i imaš tri drugara koje te gledaju, dvojica dotrče, a jedan umire od smeha. Da. Garanti oni što umire od smeha, ti najbolji drugar. Da. Garant. Ja, vidi, oni je, da, garant. Još izvadi telefon i snimati i pustite. To. Da. A ova dvojica što su dotrčali... Reci mi kako je iscureo kroz zadnja vrata, moram ja tebe da pitam. Reci mi, molim te, taj nemilni incident. Evo ovako, Raša inače u tom trenutku vozi 306 GTI 6, crveni ultralađer. Vidi, ali mi sijaju patike, mator i Air Max. Ne, video sam, ne, sviđa mi se ovo sve. Majke mi se sve sviđa. Najviše mi se sviđa dizel astronauti, kozmetika, gel za gume. Ali pazi sad ovo, vidi ovo. Sija duže od check engine lampice, maturi, nije reklama, ali moro za me. A džoma, kreten. Četiri bolida se našla, vidi. A čekaj bre, ne vidi svaka čas. I pazi, i Raša se jurio sa... A što menja boje ovde, a? To nisu primetili godinama, da. Dobro? Niko nije primetio. Da. Niko neće pohvali Skaja što se ovo sija ovako. Ne, vidi ti šta je to, ne. I gledaj, s čime si jurio, s C5? Vidi, ne smijem da vam kažem, bio je C5, nije moj. C5 HDI. I kreće da ga dere C5, ladno, brate, vreme, napolju. Čovjek odlazi. Čovjek mu beži i on zamota, premota, odmota i zamota. A ono njegovo, znaš, idemo. Zamota 306 oko bandere, zovu mene i kažu, onaj drugar što se jurio pre neko veče s njim, evo ga oko bandere. Ja prvo pomislim na drugog drugara, na Borislava Špicu, s kojim sam se jurio veče pre toga, poza Bokina. Dolazim tu. Hitna pomoć je već otišla, vidim 306 ovako spojio štopku i far. Znaš kad vidiš to kažeš, samo izađeš i kažeš, bok te, nema ga. Nema ga, nema čoveka, šta brat, udario je krovom, stranicom krovom je udario, spojio štop i vrata i kao... I tek je lik, ne, kao lik je ispao kroz gepek, sedeo tu na trotoaru, došla hitna pomoć, ali za svaki slučaj ga oterali. I šta kažeš, ljigavac iz cureo, brat. Pa kad je ljigavac. Čovek koji dođe u garažu, 26 ultri i jedan Red Bull. I onda ti da kesu, i onda čim ti je pružio kesu, odmah uvati na jedan Red Bull. Ne, drži u ruci, ladno, i onda kao uzmi ti, kao uzmi. Ne, naučili smo ga već sada. Ne, mi smo naučili na njega. Prema meni uvek široke ruke, pomogao mi je puno.
pomogao sam i ja njemu kao i svima ovo ono. Inače, kažem vam, 22 čoveka koji seku ruku jedan za drugog. To je retko u bilo kakvom poslu, u bilo kakvoj grupi, u bilo čemu. Mi to tako funkcionišemo već godinama. Tako je radio. Nema nikakvih zajedljivih gluposti bilo kome, pomažemo se. To je retko, inače ovako. Ovo je iznači jedini čovek koji pomaže ljudima preko Facebooka, preko telefona, Vibera, Whatsappa, popravlja automobile, bude ga u dva noću. I ništa mi nije teško. Bude ga u dva noću. Slepac, nema garažu gde možeš podignuti auto u vis, nego radi onako kao gubavac u onoj garaži. Šta će mi, zašto za torzije? Da, pa dobro. Da skidam menjač ovako, pa ja ne skidam tako menjač. Tako si naviko, tako naučio. Tako si naviko, tako naučio. Znači, možete da ga smarate na Facebooku, Aleksandar Fakir Stojanović, odgovorit će vam, pomoći će vam sigurno. Ovako je nenormalan čovek i ja ga mnogo gotivim i evo još jednom podrška za Mirka. Samo za brata Mirka i za celu njegovu ekipu koja ima ozbiljan problem. Ne znamo, možda i reše to, pa ovo sada bude neko zajebancija ozbiljna. Nema veze, nema veze. Ako reše još bolje dok ovo ne izađe. Ako reše još bolje dok ovo ne izađe, ako ne reše, tu smo Mirko, brate, za tebe. Da pomognemo u svakom slučaju, u svakom pogledu. Inače, volim ovog dečaka i kako se zove, sviđa mi se... Arhitektu, brate. Normalno. Arhitekta koji je odlučio da da domaći mnogim momcima u gradu. Nećemo to u Srbiji, to. I svidio mi se njegov projekat, iskreno da vam kažem. Ali nisam pričao 306. Pa nisi pričao, ja sad hoću da kažem. I čovjek gde me je oduševio i to, pošto u njegovim proračunima postoji Fi 50, ne postoji Fi 49,7. Postoji samo Fi 50. Sam je napravio motor, sam je napravio... Bobovci su ga sklopili. Polako. Sam je izmislio koji će motor da stavi, sam je izmislio koji će menjač da stavi, sam je izmislio turbo koji će da stavi, sve je to stavio na papir. Video je to nikad neće upaliti i raditi. I krenuo u projekat. I krenuo u projekat. Mnogo para, pare nisu problem. Mnogo para uložio. Generalno, automobil radi bolje nego što je očekivano. To je to, pa to je to. Išao je glavom kroz zid, kao i po ono, svi što mi radimo, generalno to neka glava kroz zid. Mislim, sve je na silu realno neku i to. Realno prognoze su bile, ću bacim pare, da neće da upali, da neće, kako se zove, ništa od toga da radi. Evo, signaliziranjem da treba da završavamo polako. Da. Napiši na telefonu. Napiši na telefonu, napiši. 27 da. Minuta, sad ćemo završati. Matori, hvala ti kažem, brate. Da, hvala ti što si me zvao. Uvek, brate, nadam se da se neko nasmeje uz ovo, jesmo dva glupa čoveka koji pričaju o glupostima, torzijama, koga, veruj mi, onoj ko treba ovo da pogleda, neće da pogleda. Pa nema šans, što bi gledali, brate, šta gledali? Ću ja nekom u životu, brate. Pa i ja, realno. Oni svi voze BMW i Mercedes, ali tako? To je Audi, shvatio, i Audi. Audi, da. Audi. Koji? Audi. Auto? Ne, sina. I Zolicu da pozdravimo, Zolicu moga brata, pozdrav od Saleta, brate.